nije znala da sam U dumpsteru. zato što sam bila u parku. Filipe, Ne u dumpsteru. Filipe, prestani! Kad Filip se bude snimati, njega isto tako. Već ja sam Ja se sam, snimala. ja sam ko bio Ilija, ja sam bila ko. Šta sam se malo zezala? Ko. Ja sam Dušin je najbolji igrač, Filip je najbolji golman. Ja sam bio glavni bio i kaviola, invalid, kavalidik, lati, pijalali. Ja sam bio ko, ba, mama, Filip.